Trenutno je pšenica u fazi početka klasanja i pojava lista zastavičara u zavisnosti od parcela i vremena setve. Ovde iza nas imamo parcelu gde je klasanje već počelo i u dobrom su stanju ne samo strna žita, već svi usevi i iz prolične setve, imamo ozime ovasi, ječmove i oni su, znači ozimi su u odličnom stanju, oni su već isklasali i nalaze se u fazi oprašivanja i cvetanja. Samoplodni su i oprašivanje se radi u zatvorenom, znači cvetu, u zatvorenom klasu. A pšenica, kao što sam već rekla, je u dobrom stanju i imamo sreće da su nas poslužili vremenski uslovi i izvukle su se iz onih loših prognoza koje smo davali na početku naše ove jesenje setve, tamo u novembru, decembru, jer imali smo problema sa sušom, kao i prethodne 2019. godine, međutim povoljni vremenske prilike koje su usledile u toku marta, aprila, maja, i sada, ove kiše koje sada padaju, to su dragocene majske kiše. Inače, i svi poljoprivredni proizvođači znaju da su jako bitne za razvoj strnih žita i ostalih kultura. Međutim, ipak nije bilo toliko dovoljno padavina, ali kao što ste rekli, zapravo one su pripomogle i svakako svaka kap je bila dragocena. Imali smo i jako toplo vreme ovih dana, temperature koje se ne pamte za maj, i jak vetar je duvao, da li je to dovelo do sušenja zemlje? Naravno da vetar, koji svi smo primetili da je duvao jak vetar i to topo južni, koji dodatno isušuje zemljište, međutim imamo sreću ovde u ovom potezu i uopšte u Pirotskom okrugu je padala bar koliko toliko kiša, dok neki delovi Srbije ne mogu da se pohvale ni sa tom malom količinom. Ovde je pre neki dan palo oko 7-8 litara do 10, u zavisnosti mililitra po metru kvadratnom, što je dobro u odnosu na neke predele gde nije palo ništa. Imamo, vidi se na pojedinim parcelama koje su lošije obrađene, to jest nije upotpunjena agrotehnika iskorišćena i u zavisnosti od tipova zemljišta imamo da su neujednačene strna žita, to se i očekivalo. Prinos još uvek za sada očekujemo da će biti u nekom doglednom ipak očekivanju, jer i sami nismo ni, što bi rekli, dobro je ispalo kako smo se nadali. Do kraja je vrlo bitan stadijum pšenice u toku cvetanja i nalivanja zrna i očekujemo da će u tom periodu, ako bude bilo padavina, odlično da utiču na prinos pšenice i strnih žita.